Pa gde ste vi? Mama je mnogo ponosna, ima tu jednu veliku devojku i jednog velikog momka i uopšte više nemam bebe, znaš, ja ne znam šta sad da radim. Jeste. Mama, sad znamo malo da snimamo. Neka. Ja sad malo znam da snimamo, znaš? Sad ovaj ključ. Da, samo ti mene zezaj. Ja se Sofija. Jao, ljubavi, kako se osjećam? Osjećam se tako da nemam sekundu slobodnu misli. Znači, bukvalno da ne mogu da se ni opustim ni kod kuće kad se kao odmaram. Mislim da samo mi mota mozak šta sve treba. Mislim, tako je, ali dobro, bože. Pričat ćemo, pa dobro. Ne, s jedne strane naravno da je dobro i znaš, mislim, stvarno super, velika stvar i sve ostalo, ali s druge strane... Sofija, vidi. Znaš mene, mislim, ja sam stvarno odgovorna i ja to kad se meni nešto poveri, a za druge, mislim, pazi, tu je ogromno očekivanja i sve, ali ja sama po svojoj prirodi sam takva, znaš. Jest, bukvalno.